kao pošto ne znam. Udario sam koleno! Koliko je li glup? Tako i pečurka isto nalazi. Da, isto koleno, brat. Pa posljednik Isto priča koleno da i ja, ujebe brat. nekog od nas. Ladno si mi skinuo nevinost, brate. Baka Savić. Jao, brate. Evo imamo vrlo bitan info za ovaj story time. Čekaj, znači onda riba prilazi i Mariju Filipoviću. Ajde, ja sam Marija Filipović, ti si riba. Dobro. Ali ovako, Marija Filipović, gde god da je ono ovako, čekaj. Snima sve. Ali za ovu pozu, za ovu sliku moramo ustati, buraz. Ajde. Ti si okrenut tu sam za sebe, bliš. Mi treba telefon. Šta, Marko, može slika? Ja nemam ženu, imam ženu, ali može samo slika ako je samo slika. Da. Buraz, realno, brate, jer je realan događaj 1/1, a? A? Naravno, Nije moglo ono, biti drugačije. Naravno, Nije ono. moglo biti drugačije. posle ono ide u seravanje od ali kao to nije za javnost, zato što ćemo van kamere. I sad ću ja, onaj moj deo. On je meni budala prišao i bez mog znanja je objavio to. Okej. Da pita prvo. Riba se ukočila, druži, jedva dočekala se. Ovo je 99% accuracy, jel da?